Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture od danas pa do subote uveče, nedelje, bit ćemo ovde na koridoru 10 istočnom kraku. Bili smo i u Grdeličkoj klisuri, zajedno smo radili sa, naravno, investitorom koridorima i rekla bih uspešno pomogli, podržali, pridržali, da tako kažem, i imamo prelepu Grdelicu. Ali danas smo ovde i svih ovih dana, dakle državni sekretari, pomoćnici kao i direktori svih javnih preduzeća, da takođe vidimo na onih nekoliko tačaka zajedno postoji li još nešto i možemo li da pomognemo da zaista se završi istočni krak koridora 10 što pre. To je za Srbiju važan krak, to je krak koji nas spaja sa Bugarskom, ne samo da nas spaja sa Bugarskom, to je dakle najbrža ruta ka Turskoj, samim tim ka Bliskom istoku. Srbija je tranzitna država, dakle svaki dan pre koji završemo koridor za nas mnogo znači. Ono što ja želim da vam kažem, od tog celog istočnog kraka 1% još uvek nije završen, dakle samo 1%. Ta 1% je isto kao kada smo bili i u Grdelici, pošto pravim paralele, postoji nekoliko tačaka, dakle nekoliko klizišta, nekoliko kosine na kojima se radi, jedno smo mogli da vidimo i to je ono što u stvari čekamo da se završi. Suštinski sve drugo je gotovo. Ali upravo na tim tačkama postoje problemi. Koridori se maksimalno trude da sa izvođačem i nadzorom urade sve što je moguće. Mi smo tu, kažemo da danas, da pokušamo da ubrzamo pre svega određene izvođače. Želim takođe da kažem da smo tu i zbog toga da pokažemo građanima Srbije, pre svega i vama novinarima, dakle kako je to urađeno i šta smo uradili u prethodnom periodu. Svi smo mislili da je Grdelica najlepše nešto što smo videli. Čini mi se da nismo svi videli Bancarevo, to je stvarno prelepa priroda i treba da učinimo sve u tom smislu da se to završi što pre. Razgovarali smo danas malo i o rokovima. Mi se iskreno nadamo da će praktično jesen biti vreme kada će potpuno moći da se pusti istočni krak koridora 10. Imamo vrlo i ozbiljnih izvođača, imamo naravno i problema sa nekim od izvođača i to je ono o čemu zbog čega smo suštinski danas ovde. Pored ovoga mi ćemo imati kao ministarstvo sastanke i sa okruzima, recimo Pirotski okrug će biti nakon ovoga, razgovarat ćemo sa predstavnicima Topličkog okruga, razgovarat ćemo sa svim načelnicima, posetit ćemo slobodnu zonu Pirot, dakle kad smo ovde, onda da zaista vidimo sve ono što je opseg rada ministarstva, sve gde možemo da napravimo određene kontakte, vidjet ćemo se sa ljudima i napraviti sastanke i eventualno ubrzati određene projekte.